Tiganje ili šerpa pitanje je sad. Naši sugrađani piju kafu te piju. Sada se ukazala prilika da se za dvomesečno kafenisanje dobije i nagrada u vidu tiganje ili šerpe, što je razlog konstantnog reda ispred prodavnice u centru grada. Ne čekate šerpu ili tiganj? Šerpu. Da, koliko ste popili kafa? Mnogo, mnogo, puno, skupljamo sa više strana, tako da... Aha, tako da je bilo lakše. Kažete mi, jel dugo stojite u redu? Pa ne, nekih 10 minuta. Čekate dugo u redu? Pa možda 10 minuta, ne mnogo. Aha, znači nije puno, možda se izdrži. Nije, brzo proći, da. A kažete mi, čekate šerpu ili tiganj? Tiganj čekam. Želite tiganj za vas ili možda nekom na poklon? Ovo je za mene. Za sebe sam skupljala. Da, dakle, bilo je lepe ispijanje kafe, jeste, druženje i sada... Varicama i sad ćemo da spremamo ručak. Ili čekate ovaj tiganj ili šerp? Tiganj. Da. Koliko ste popili kafe ili dugo trajalo? Pa nije dugo trajalo, mi inače pijemo tu kafu, tako da to je usput, nagrada usput, eto. Malo družimo se, gosti, to i ode kafa, prijatelji skupe i to je to. Aha. Je li imate već plan šta u tiganj? Pa, to će ćerka da proba da sprema. I tako smo svi pili kafu, ponekad i iznad svojih mogućnosti, jer su proizvođači kafe i posuđa našli dobru šemu u trci za potrošačima. Zamislite kad bi za redovno plaćanje struje, grejanje i ostalog dobijali poklone. I šta bi to moglo biti?